Šta se to dešava? Oho, koliko slatkiša! I sve to moje, super! Još raz? Ja sam dobio manju porciju. A najmanje kod mene? Pa dobro, sad ću da probam. Baš me zanima kakav je ukus. O, da, to je prelepo. Čekajte, dobila sam ideju. Sad ću učiniti ovaj kolač još ukusnijim. Aha, umutit ću mlijeko i ubaciti kolač unutra. Wow, pogledajte, dobila sam čokoladno mlijeko. O, sjajna ideja. Hvala, hvala. A sad ću da probam. O, da, to je divno. Joj, čak mi je i na licu ostalo malo. Nema veze. Eto, Sam, hajde, sad si ti na redu. Okej, sad ću otvoriti prvo pakovanje. Aha, a zatim ću raditi isto sa ostalima. Dakle, počinjem da idem. O, veoma mi se sviđa. Da, to je prelepo. O, ideja. A šta ako stavim sve kolačiće u kalup i pritisnem ih? Ovako. Da, sad ću sve zgnječiti. Svaka mi čast, pogledajte šta sam napravio. A sad ću preliti sve čokoladom. O da, cool. Gotovo. A sada to treba zalediti. Uradit ću to uz pomoć spreja. O da, pogledajte. Napravio sam jedan veliki kolač. Zar to nije genijalno? O, tako mnogo ukusnije. Prelepo. Ali hoću da slomim to. Ovako će mi biti lakše jesti. Joj, ne mogu da se zaustavim. Hoću da pojedem sve do kraja. Jao, kako privlačno jedeš se! Hoću i ja! I ja isto. To je to, hajde li sad ti. Okej, sad ću sipati sve na sto. O, da, koliko kolača! Oho, baš joj se posrećilo. Da, imam baš mnogo slatkiša. Okej, hajde da otvorimo prvo pakovanje. Super! Znate šta? Hoću da napravim čokoladnu tvrđavu. Poređat ću svi kolači jedan na drugi. Aha, tako je. Napravila sam pravi neboder. Oho, kako je ovo visoko. A sada, pažljivo. Ovo je super. O ne, sad ću da kinem. Ne, molim te, nemoj. Stani! Ups. Žao mi je. U redu sam. To je bilo zabavno. Stvarno, sve u redu. Poslužite se. Ima mnogo kolača. O, baš ti hvala. Da, to je prelepo. Hoću još i još i još. Divno. O, ja ću pojesti odmah 3 kolača. Da, tako je. Super! Obožavam slatko! Blago nama! A šta nas sada čeka? Nije loše. A ja sam imala najviše sreće. Wow! Sam, hajde, počni, ti imaš najmanje. Dobro. Hajde da vidimo šta je unutra. O, to je prava dubajska čokolada. Sad ću da probam. O, da. Prvi put je jedem. Ona je zaista ukusna. Najlepša čokolada koju sam ikad jeo. Predobro. Hajde li sad ti. Vrlo rado! Jedva čekam da probam. I pre sam jela dubajsku čokoladu. I jako je volim. Obožavam pistači. O, znate šta? Smislila sam nešto. Sad ću nešto izgraditi. Gledajte pažljivo. Biće zanimljivo. Aha, još malo. To je to. A Sam, hoćemo da igramo? Naravno, ja prvi izvlačim. Bravo, možeš da pojedeš. O, super.
Sada ti. Da, sad ću. Pažljivo. O, ne! Sve se srušilo, ali to je bilo smešno. Baš zanimljiva igra. Okej, vreme je da pojedem sve to. Ovo je veoma ukusno. O, da. Baš sam zadovoljna. Jess, možeš da počneš? Dobro. Wow! Jedva čekam. Da, čokolada se topi ustima. Oduševljena sam. A kakav je fil? Joj, još bolji. Ovo je pravo ludilo. Ne mogu da se zaustavim. Hoću da pojedem sve do kraja. Joj, ali imam baš mnogo čokolade. Ljudi, hoćete mi možda pomoći? Što? Ne, mi smo zauzeti. Ozbiljno? Šta to gledate? Balerina kapućina? Jel tako? Pa dobro. Smislila sam nešto. Moram da izvadim safil. Da, tako je. Sad ću napraviti nešto jako zanimljivo. Dakle, razmazat ću sav ovaj fil. Tako je. A čokoladu treba staviti u posebnu činiju. Da, tako je. Sada uzimam fen i topim čokoladu. Ovo će biti veoma ukusno, ne sumnjajte. Zatim prelivam fil čokoladom. Joj, kako lepo curi ova čokolada, nevjerovatno. Sada treba napraviti oči, usta i to je to. Pogledajte. Neverovatno! Ovo je dubajska balerina kapućina. Hoću da odsečem komadić. Wow! Unutra je baš mnogo punjenja. Izvoli, Liv. A sad ću uzeti sebi. Hajde da probamo. Wow! Ovo je baš ukusno. Neverovatno! Hoću ja da probam? O, Jess, to je zaista prelepo. Baš ti hvala. O, baš mi je drago što vam se dopalo. O, šta je to? Wow, to je sladoled. Ja obožavam sladoled. Ovo je nevjerovatno ukusno. Baš osvežava. O, da, super. Hej, šta je to bilo? Pa dobro. Hoću ja da probam svoj sladoled. Tako je lijep. Čokolada je baš hrskava. Super. Eto, sve sam pojela. Idemo dalje. A šta ako pojedem odmah 2 sladoleda? Aha, a sada ovaj. O, da, ukusno. Ne mogu da odlučim koji sladoled je ukusniji. Sve su tako lepe. O, čekajte. Postalo je baš hladno. U čemu je stvar? Hvala što si rekla. Znači, treba se pripremiti za jedenje. Aha. Obukao sam se toplo, sada mogu da počnem. Devojke, bili ste u pravu. Ovaj sladoled je baš lep. Dobro, a šta sam dobio najviše? Planiram da pojedem sve do kraja. To je ludo ukusno. Da. I uopšte mi nije hladno. Da. Ostalo je još malo. Ipak sam se smrzao. Joj, zaladio sam se. Okej, sad ćemo ti pomoći. Jel ti toplije? Da, hvala devojke. Sada mogu nastaviti da jedem. Bilo mi je drago da pomognem. Okej, idemo dalje. Zaboravila si da isključiš fen. Pogledaj šta si uradila. O ne, moj sladoled se otopio. Liv, kako si mogla? Žao mi je. Pa dobro, opustite se devojke. U svakom slučaju to je bilo zabavno. Da, slažem se. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. To
To baš mnogo znači za nas. A vidimo se uskoro. Ćao, ćao!